I pozdrav ljudi, danas ćemo igrati Otvori i sklopi, to je naš novi serijal. Otvarat ćemo Gold Pack po 5 pekova, Silver Pack isto po 5 i Bronze Pack. I od toga sklapljamo tim, evo možete da pogledate, a ovo je neka formacija, ali ovaka neće formacija biti, možda i bude, ako dobijemo neke dobre igrače. Hajde da otvorimo prvi pack. Otvaramo prvi pack. Lam! Toti Lam! Ja neću sad sklapljati tim. Ovo je drugi pack. I dobili smo Neymara. Možda ćemo i ovdje na ljudi, ja samo ovdje pišem koga sam dobio i ko može da posluži. Ovo je treći pack. Courtois. Dobro, ovo nećemo, te vezaj. Ajde, zašto neće? Ajde, zašto? Evo ga, idemo na četvrti pack. James Rodriguez. Ok, i sad ćemo mi ići na peti pack. Ajde. Evo, ovo je peti Gold Pack. Robben, tako je. Imamo i poziciju za Robbena. Na RV poziciji će naravno biti Robben. I mi kad budemo sklapali tim, naravno, ja ću sklopiti pre i napravit ću kratku pauzu. Ne. Idemo sad na Silver Pack i otvorit ćemo isto 5. Evo, prvi smo otvorili i dobili smo. Evo, može da bude na primjer ovaj. Može ovaj Valencia CB. Ok. Idem na kratku pauzu. I vraćam se posle kratke pauze. Ovdje sam stavio možda Valenciju ovo iz Chelsea Ake, kako se čita. Mislim da će ovdje nećemo dobiti nikoga, nema veze. Ajde. Ne znam ljudi zašto ovoliko baguje.
ide. Ljudi, evo. Ajde, sad ćemo da otvorimo drugi. Ne znam zašto ovako baguje. Idemo mi na kratku pauzu. Ljudi, vraćam se posle kratke pauze, nismo dobili nikakve igrače. Mi ćemo, ljudi, da napravimo sad ovdje kratku pauzu i otvorit ćemo mi pekove. Sve znači i vi ćete vidjeti taj tim. Idemo mi na kratku pauzu. Evo, vratili smo se posle kratke pauze i vi možete da vidite šta smo mi dobili u ovom peku. Idemo mi opet na kratku pauzu, izvinite što pravim voliko kratke pauze, ali ne znam, nešto neće kad uključimo ovaj Bandicam, neće da se otvori pek. Čim napravim pauzu, otvori, izvinite, namestit ćemo mi to, ali ide na kratku pauzu. I vraćam se posle kratke pauze, vi vidite šta smo dobili. Idemo mi na kratku pauzu. Ljudi, vraćam se posle kratke pauze. Ja ne znam zašto nešto me vratilo, niste mogli da vidite koje sam igrače dobila, nema veze. Ja sad neću igrače vam ni pokazivati zato što snimamo 6 minuta i 42, ja najviše mogu do 10 minuta, ali izvinite. Idem mi na kratku pauzu. I ljudi, vraćam se posle kratke pauze, ja sam otvorio sve pekove i vidite ove igrače. Ovo je bilo taj tim. Ovdje možete vidjeti Golan je Courtois, Lam, Robben, Valencia, Neymar, Rodriguez i ovi neki igrači. Ake, koji nemam pojma ovih igrača. I vidite, ja nisam nijednog igrača u stvari dobio na LB poziciji i nisam htio nijednog da stavim i zaboravio sam na početku da kažem imam jednog igrača po želji da stavim, ali to je kad nam fale malo više igrača. Ovdje nisam htio da ih stavim. Evo, možete da pogledajte, brate, tim. Ne znam šta više da kažem. Samo se Robben i Lam sklapaju, ovako zelena linija. Ovdje malo i da Courtois i Akse i oni su zelena crta i ovdje su malo ove žute, vidite, linija, pošto su engleska liga i ova engleska liga i Arsenal isto engleska liga. I to je to što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećoj, ali žao mi je što niste mogli da vidite koje sam ja igrače dobio u Silver Packu i bronze, ali nije ni bitno, zato što nismo neki igrače dobili. I ćao!